2. septembar je označio početak nove školske 2024-2025. godine, a na teritoriji opštine Stara Pazova upisano je ukupno 697 prvaka u 10 osnovnih škola. Priredbu za srećan polazak u prvi razred izveli su sada već petaci pred najmlađim drugarima i njihovim roditeljima. Svaki početak je težak i izazovan, ali na licima prvaka mogla se samo videti sreća i radoznalost. Jesi ti spreman za školu? Šta si sve kupio? Kupio sam knjigu, kupio sam lančeve, kupio sam sve što treba. Jesi ti upamtio šta je učiteljica rekla prvi dan? Da budemo hrabri, da postavljamo pitanja, da budemo jaki i da doučkujemo i sve. Jel se raduješ početku nove školske godine? Da, nisam mogla da začekam. Nisam mogla da spavam. Šta sve znaš u školi? Znam da ćemo biti jako pametni, da ćemo da se igramo, družimo, naći ćemo nove drugare. Aranicki ove godine ima dva odeljenja prvaka o kojima će se marljivo brinuti učiteljice Branislava Cvijović i Ivana Bijelić. 9 godina sam zaposlena i radim kao učiteljica i svaki put je kao da ja krećem u prvi razred, to je uzbuđenje uvek prisutno. Danas se ova učionica ispunjava smehom, radošću i to je nešto što je najlepše na svetu. Ove godine je upisano 50 prvaka u osnovnu školu Simeona Ranicki, što je za 11 manje nego prošlog septembra, rekao je direktor Igor Mitrović. U toku letnjeg raspusta mi smo se pripremali za školsku godinu i dočekali smo, možemo reći, spremno. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi, odnosno opština Stara Pazova, i ove godine kao i prethodnih godina nazad, đaci od 1. do 4. razreda dobit će besplatne udžbenike. Mi kao škola imamo određene propise što se tiče kodeksa oblačenja i sve stručne timove koje obezbeđuju bezbednost i sigurnost dece u školu. Nadamo se da će ovaj isto biti prisutan školski policajac, tako da će deca moći da se osjećaju bezbedno ovde kad borave u školu. Inače, na nivou cele Srbije u ovoj školskoj godini je u klupe prvi put selo 64.000 prvaka.